Subotičani koje smo zatekli na jednoj od najfrekventnijih stajališta nosili su maske. Kako su nam rekli, pridržavaju se mera zaštite ne samo u javnom prevozu, već svuda gde idu. Ipak, kako pojedini dodaju, ne ponašaju se svi građani odgovorno, te se dešava da ulaze u gradski prevoz bez maski. Da li se pridržavate svih mera u gradskom prevozu? Da, bome radi svog zdravlja. Inače mora se, pre smo mi stariji, morali nosta, vidi, jutro sam došla sa omladinom, tu je sve zapakovano i nema tu šta. Pa ne smemo se igrati, ne? Pa moram, zbog korone. Znači pridržavate se svih mera? Obavezno. Koristim pa čisto i zbog sebe i zbog tuđe bezbednosti, ili tako. Kakva je situacija u autobusima, se i drugi pridržavaju? Pa ne. Ne. Ja sam išla, znači, od Buvljaka sa šesticom, nas troje je imalo i vozač, on se pridržava, znači ima čovek i rukavice i masku, a ovako ne. Odluka kriznog štaba suštinski ništa ne menja u Subotica Transu, kažu nadležni u ovom preduzeću, budući da su se sve vreme pridržavali svih mera prevencije. Putnicima poručuju da se pridržavaju pravila i stave maske kada ulaze u autobuse. Subotica Trans svo vreme poštuje, dakle, preporuke, s tim da je krizni štab od pre 3 dana ponovo doneo obavezujuću odluku da putnici u javnom prevozu moraju da koriste zaštitne maske. Dakle, mi smo obezbedili vozačima zaštitne maske i oni su obavezni da ih koriste. Mi apelujemo na putnike da poštuju te mere i da koriste maske kada putuju u javnom prevozu. Subotica Trans i dalje vrši dezinfekciju vozila svaki dan, dakle po završetku rada vozila se obavezno dezinfikuju, očiste operu i to su mere koje mi radimo svaki dan i trudimo se da ih poštujemo. Iz Subotica Trans apeluju na putnike da što više koriste elektronske novčanike kako bi se izbegla kupovina karata kod vozača i time smanjio kontakt u autobusima.